Nije hteo više da ćuti. Narodno pitanje dobio je Vladimir Tomović, a gledaoca je zanimalo da uporedi odnos sa Draganom Mitar i Minom Vrbaški. Dragana ti je rekla da njoj ljubljenje i vatanje ne znače ništa. Kako si podno to, a odbacio iskrenu ljubav od Mine Vrbaški, glasilo je pitanje. Ja nisam Pavle Tri, nikada nije rekla da sam ljubavnik. Ona je rekla to, ali isto tako mi kaže da je to posebno grljenje i maženje. Ona samo čeka reinkarnaciju i da prizna svoje emocije, odgovorio je Tomović. Ne znam u kom sam smislu ja to rekla, to mi nije jasno. Onda bi ispalo po toj priči kao i to za napolje, kada se hvatamo priče o Edu, ja se sa njim nisam vatačila niti ljubila. Mi se nikada nismo izjašnjavali za naš odnos. Mnogo me to nervira da sam udata i ja se razvodim. Ne znam kako onda moj suprug ima devojku. A šta ako Edu ima papire u razvodu, a nije hteo da ti kaže zbog toga što si radila sa Tomovićem, upitao je voditelj. Mi smo imali više svađa nego lepih trenutaka, a pre ulaska ispričala je Mitrova.